Poštovani gledalci, u narednim minutima govorimo o platformi Održivi razvoj za sve. Ova platforma deluje, da tako kažemo, u 10 gradova i opština u Srbiji, a ovde u Pirotu za promociju ove platforme u sve to uključeno udruženje žena LAVE. Zbog toga su moje gošće danas Snežana Manić i Jelena Marinković iz ovog udruženja. Hvala vam na vremenu. Hvala što ste nas pozvali. Da. Dakle, u 10 gradova i opština iz Srbije, među kojima i opština u Srbiji, među kojima i Pirot, deluje ova platforma Održivi razvoj za sve. Jelena, šta to zapravo podrazumeva? Ovako, ajde da prvo kažemo ko stoji iza ove platforme. Platforma Održivi razvoj za sve podržavaju znači vlade Švajcarske i Nemačke, a sprovodi GIZ u okviru projekta Reforma javnih financija Agenda 2030. Partneri na projektu su Fondacija Ana i Vlade Divac, Centar za visoke ekonomske studije, Beogradska otvorena škola, Fondacija Centar za demokratiju, Timočki omladinski centar, Fondacija Beogradski fond za političku izuzetnost, za odgovorno društvo i Smart kolektiv. I ova platforma, to je odgovor u stvari na vaše pitanje, podrazumeva uspostavljanje opšte društvenog dijaloga među najznačajnijim nedržavnim akterima u Srbiji, poput civilnog društva, korporativnog sektora, akademske istraživačke zajednice, profesionalnih udruženja, medija i građana, o usklađivanju razvojnih prioriteta Srbije sa ciljevima sadržanim u Agendi 2030. Stalno slušamo o toj Agendi 2030, ali šta to sve zapravo sada podrazumeva i koji su ti ciljevi koje ona promoviše? Upravo to, kao što ste rekli, stalno slušamo, ali mnogi naši sugrađani ne znaju šta to podrazumeva i upravo je to naša uloga negde na ovom projektu, da građanima, običnim građanima, našim sugrađanima približimo ciljeve održivog razvoja i značaj Agende 2030, koja je, da podsjetimo, usvojena 2015. godine. 193 zemlje članica Ujedinjenih nacija su potpisnice ove agende, među kojima i Srbija. Ono što je značajno je da se ciljevi, 17 je ciljeva održivog razvoja, ciljevi su u stvari na neki način usklađeni sa pristupom naše zemlje Evropskoj uniji i prosto na neki način vlada Srbije je zainteresovana i svi građani bi trebalo da budu zainteresovani za sprovođenje Agende 2030 i sprovođenje ovih ciljeva održivog razvoja koji se opet odnose na socijalnu politiku, ekonomski razvoj, ekologiju, zdravu životnu sredinu. To je u najkraćem. Osim vašeg udruženja, u sve ovo uključene su i druge organizacije. Snežana, koje? Ja moram da kažem da je bio raspisan konkurs, da je Fondacija Divac raspisala konkurs na lokalnom nivou, da se vidi koje bi to organizacije prepoznale mogućnost da na neki način promovišu ovu platformu. Tako da je odabrano, pored Udruženja žene LAVE, Udruženja žena Juga i Udruženje Zvono. Mislim da smo svi mi, svako je od nas, od tih 17 ciljeva prepoznao ono, maltene to je rezultat onoga što smo radili poslednjih godina. Ono što smo mi provlačile kroz naše, mi smo se uglavnom bavile socijalnom politikom i problemima najsiromašnijih kategorija, tako da je to naš jednostavno cilj za koji ćemo se zalagati. Žene Juga imaju rodnu ravnopravnost, ove udruženje Zvono imaju obrazovanje, celoživotno obrazovanje. Dakle, svako iz svog delokruga rada je pronašao svoj cilj, ali koji se uklapa sa tih 17 ciljeva koji su navedeni u agendi. Evo, rekli ste sada otprilike čime ste se vi bavili, a što je povezano svakako sa ovom platformom. Kakva su vaša iskustva za sada? Koliko je bitno govoriti o ovim temama i negde biti spona između građana i ovih dokumenta koji, eto, na prvi pogled to zaista deluje onako, svi pitaju šta je to, ali eto, vi ste tu da to nekako sada približite preko ove platforme. Pa mi smo u poslednjih nekoliko godina Udruženje žena LAVE se bavi uglavnom problemima najsiromašnije kategorije stanovništva, da kažem socijalno ugroženog stanovništva, ljudi koji su na marginama, ljudi koji nisu prepoznati u zajednici, koje ne prepoznaje sistem, jel tako? I mi smo uvidele koliko je tu problema do sada, zaista ih je bilo puno, negde smo mi doprinele da se menjaju javne politike, javnim zagovaranjem da se menjaju javne politike u socijalnoj sferi u gradu, ali tu još treba puno da se radi, tako da se nadam da ćemo i ovde kroz ovu platformu promovisanje ove platforme dalje izgurati neke naše ideje koje smo već pokrenule.
ali moram da kažem da je ovdje nešto što sam ja dok sam pratila ovo šta podrazumeva, pošto i za mene to bila nepoznanica, šta podrazumeva agenda 2030. da do 2030. godine praktično potpisnice bi trebalo da iskorene siromaštvo. Dakle, na svima nama je i na civilnom sektoru i na ostalim građanima, dakle, da se svako pozabavi mi na lokalu, znači problemima naših sugrađana, gore u državi, naravno to će se nekako sublimirati posle u neke zajedničke ciljeve, ali moram da kažem da moraju, kako piše jedan, ciljevi su prilagođeni tome da niko ne sme biti izostavljen. Dakle, ni jedna kategorija socijalno ugroženog stanovništva ne sme biti izostavljena ovdje. Jelena, i evo sada na kraju da kažemo konkretno šta ovo zapravo znači za građane. Ovo može biti prvi korak u rešavanju nekih problema koji su, da kažemo, ima ih, ali se o njima ne priča mnogo, ili možda da se uspostave neki mehanizmi konkretni za rešavanje toga. Upravo tako, Snežana je već pomenula neke od tema. Ja ću samo reći da, kao što je opšte poznato, 17 je ciljeva održivog razvoja koje je potpisala Republika Srbija. Lokalne zajednice su birale, odnosno lokalne samouprave, birale ciljeve koje su u određenim lokalnim samoupravama prioritet. Pirot je izabrao 5 ciljeva kojima će se baviti, 5 prioritetnih ciljeva, naravno bavit će se i ovim ostalim temama, ali 5 prioritetnih ciljeva. Između ostalog, tu je svet bez siromaštva, svet bez gladi, i tako dalje, i mi se pre svega bavimo ovim temama. Ono što je važno za građane da shvate da su to teme koje bi trebalo, odnosno ciljevi održivog razvoja su nešto što bi njima trebalo da doprinese da bolje žive u nekom budućem periodu, odnosno kroz izgradnju na globalnom nivou, izgradnju sveta, sadašnjim i budućim generacijama bi to trebalo da donese boljitak. Prosto to je na neki način najjednostavnije pojasniti građanima. Inače, kroz ovo što mi sada radimo, mi bismo trebali da na neki način povećamo svest o značaju ovih tema, o tome kako svako od nas, suštine uključivanje građana u kreiranje javnih politika, kako građani i kako svaki pojedinac može doprineti da svi negde u lokalnoj zajednici živimo bolje. Znači, praktično, kroz ovaj projekat i kroz ovu platformu podstičemo dijalog, zatim podizanje svesti, unapređenje, umrežavanje i saradnja. To je to što mi radimo sa ovim drugim organizacijama, razmena opšte društvenog znanja i unapređenje nadzora i odgovorne primjene. To je već na nekim institucijama koje će pratiti sve ovo. Ali najvažnije je da je ovo za građane jako bitno i da oni negde trebalo bi da prepoznaju svoju ulogu i mogućnost da sami doprinesu kreiranju tih javnih politika i sami na neki način kroz svoje probleme i ono što njih muči, da se to negde sagleda kroz sve ovo što će se raditi. Na koji način oni najlakše mogu da se informišu o tome kako mogu da utiču na kreiranje tih politika? Ova platforma je jedan od tih načina. Platforma je prvobitno, znači i primarno, svako može, sada smo svi u sferi interneta, svi koriste društvene mreže, tako da ukoliko nekog interesuje, dovoljno je da ukuca ciljevi održivog razvoja ili agenda 2030 i da se informiše. Ako ne, opet tu smo mi, tu su takva udruženja koja će se baviti naravno u narednom periodu ovom temom, pa mogu građani i sa nama da sarađuju, ali ključno je, opet ponavljam to, da građani moraju da razviju svest da sami mogu da menjaju neke stvari i da sami mogu doprineti ukoliko se uključe i ukoliko žele da nešto menjaju, da je ipak prvenstveno na svakom pojedincu, pa onda svi zajedno. Hvala mnogo na ovim informacijama, pričat ćemo još o ovoj platformi u narednim mesecima. Hvala. Hvala i vama.